Poštovani gledalci, našeg večerašnjeg sagovornika ne moramo posebno da predstavljamo, dovoljno je da kažemo samo Vanja Bulić. Dovoljno. Dobro večer, dobrodošli u studio Kraljevačke televizije. Dobro večer, bolje vas naša. A inače, kad su moji blizanci bili mali, bili su negde prvi razred ili drugi, tako nešto radili pismeni zadatak i onda je bilo jedan piše o majici, jedan o ocu. Što pisao o ocu, kaže, moj tata je novinar, voditelj i roditelj. I dobro opisao stvari, ovo treće je najbitnije. Tako i gradirao ovo, novinar i voditelj, to je isto što si pisac, scenarista, dakle, vezano za pisanje. Tako da je vaša najdraža funkcija otac 3 sina, je li tako? Jeste. Pa mislim da je svima koji imaju decu to najvažnija funkcija i ono kad bi sabirali koliko su vremena proveli, ako imaju uspešnu porodicu, dakle sa onima koji su najdraži, onda bi shvatili da su u stvari najveći deo svog radnog, i to je neki rad, jer tako proveli baš uz porodicu. Vi ste večeras u Kraljevo došli da bi održali književno veče na kome ćete predstaviti vaše najnovije knjige, a ja moram da vas pitam da li je ovo prvi put da dolazite u Kraljevo ili ste češći gost našeg grada? Pa bio sam pre 3 meseca na onoj lepoj svadbi prvo. Moje druge Kraljevčan, jedan se vaš ženio sa ćerkom mog prijatelja, onda moj drug Radovanović je od 6 posljednjih godina živeo, ja sam nekoliko puta bio Riči, moj drugar, a i kad sam igrao odbojku, dolazi u Ribnicu, pa da se prolazi tu, tako. Pošto ste vi odbojkaški grad i često sam putujući, recimo sa Zlatibora, kad idem prema ovom južnom delu Srbije, prolazio sam ovuda, ali nisam ono duže, mada imam prijatelja Kraljevčana dosta. I radio sam, a Kraljevo sam, čini mi se, najbolje upoznao radeći monografiju sa Markom Nikolićem, njegovu monografiju za filmski festival, kad je dobio nagradu Pavle Vojsić i onda on je izabrao mene da piše knjigu o njemu. Ja tu knjigu, zaboravio sam da ponesem malo psiholoških razloga, zato što knjiga je vlasništvo u stvari Udruženja filmskih umetnika. Znači, ja mogu da imam svoje primjerke, mogu da poklonim samo nekome, ali onda ću ja ostati bez primjeraka. I onda mi je Marko toliko u tim razgovorima pričao o tom, doduše Kraljevu, nekada i o tom vremenu dok je on svirao, a posebno njegovom detinjstvu i dvorištu, jednom malom dvorištu u kome se odvijao ceo život sa čespom po sredini i WC ima sa 2-3 WC-a iza. Te slike ostale kao da gledam italijanske filmove neorealizma. Dobro, tako da sam upoznao, a u stvari tu se upoznao duša grada. Da li vam se dopada Kraljevo? Pa, meni je samo žao što je to nekadašnji. Ja se sjećam Kraljeva iz 80. godina, kad sam bio u omladinskim novinama. Sjećam se da sam pisao, nekog puta sam dolazio, bila neka pobuna u gimnaziji. A tada je bio đak i još bio Dragan Bisenić, danas poznati novinar. Ja mislim da negdje danas radi u nekoj ambasadi, ili tako, čini mi se, Kraljevčanin. On je tada bio đak ovde i sjećam se da je od tada počeo piše za omladinske novine i tako je krenula njegova i karijera. I onda meni je žao, pošto sjećam Kraljeva iz tog vremena, dakle Kraljeva grada u kome rade fabrike, u kome rade industrije, tako kažem. I danas kad slušam prijatelje, imam prijatelje koji su odavde, koji imaju rodbina ovde i onda samo čovjek može da bude samo tužan zbog tog saznanja. Recimo različno o toj knjižnoj večeri koju ću imati večeras. Kako ljudi sa nekim platama, kako možeš da očekuješ da mogu da kupe knjige, da mogu da kupe sebi priušte nešto uopšte, neko vreme da odvoje za kulturu. Mogu više kroz izlog nego s one strane izloga, ali to nije samo kraljevačka priča, to je nažalost plaćanje duga nekim godinama 90-ih pre svega, a danas mi je evo ta knjiga po sredini, danas se pojavila tek 90. godine. U njoj se nalaze 4 romana pisana 90. godina, Lepa sela, lepo gore, Ratna sreća, Zadak belog i Crvena kibla, koja tada se zvala Vrele usne. To su romani koji govore upravo, Lepa sela zna se o čemu govore. To je knjiga o istom događaju u kome je napravljen i film. Ja sam kao scenarista filma, a Ratna sreća govori o povratku ratnika koji su otišli kao golje, vratili se kao bogataši. Dakle, to je jedan sloj. A onda Zadak belo govori o udaru droge i sekti u 90. godina, jer mi svi zaboravljamo da su tada sekte ove istočnjačke, koje su vjerom uletale, došle sa zapada, u stvari, ne sa istoka. Što znači da su gurnute ovamo, a njihov je zadatak, između ostalog, bio
da umrtvi deo omladine, da ih umrtvi tako, jer oni su svi protiv Hare Krišna, protiv rata nema rata, vojnicima cvetu pušku, a pritom se ratuje i ubija negde drugo. A ova treća knjiga priča o skladištenju nuklearnog otpada i nuklearnom lobiju koji postoji kod nas, mada ljudi misle da ne. A za one koji ne znaju, 89. godine u Skupštini Srbije izglasan zakon o zabrani izgradnje nuklearnih elektrana, a ne i zabrani skladištenja nuklearnog otpada. Prema tome, država koja izda prostor za skladištenje možda zaradi onoliko koliko bi je koštalo da napravi jednu nuklearnu elektranu. Ali to je naravno žvaka za ludaka ko to uradi, ali treba se pitamo zašto s vremena na vreme po 16 kompozicije sa 16 vagona sa železničke stanice nuklearni otpad odvode negde koji je bio ovde. Čiji je to nuklearni otpad? I da ne pričamo o tome, postoji priče u romanu. Da, dakle, priče koje ste sabrali u knjigu 90. su zapravo istinite životne priče. Pa ja sam, pa dobro su na literarni način opisane. Ja sam dosta koristio priče iz bisera, gde su mi recimo po 10 priča sabijenih, recimo Zadak Belog, to je nekoliko momaka od Kneleta pa nadalje koji su vladali Beogradom 90. godina. Onda se napravi jedna priča u kojoj ti se čini sve poznato i ništa ti nije poznato. Prosto mora naravno literarna nadgradnja da bude. Ali mislim da se te knjige najlakše i najbrže čitaju. Jer u posljednje vreme među Nobelovcima i najčitanima je najviše novinara i advokata. Ne znam zašto ga, možda zato što oni brzo dolaze odmah do suštine, kod njih nema mnogo opisa i danas se drugačije piše. Zato su žene možda uspešnije u literaturi, one pišu u slikama, tera ljude da vide ono što one piše. Znači, približili su se televiziji koja je pobedila pisanu reč i ne moraš kao nekad u Ratu i miru da na 20 strana opisuješ kako izgleda ruski vojnik. Kad kažeš ruski vojnik, ti si završio priču. Gledali su svi filmove, serije i tako. Inače, vi smatrate da su žene uspešnije od muškaraca na raznim poljima, ne samo na tome. A ja uvek kažem da su one bolji deo čovečanstva i da prava šteta recimo što ne mogu da odu na Svetu Goru. Zato su meni najviše čitalaca romana Simeonov pečat koji se događa na Svetoj Gori u Hilandaru su žene. Ili Bogorodica Igumanija celo Svete Gore koji se smatra velikim manastirom i onda ja kažem da je bolja polovina čovečanstva uskraćena da ode tamo. Ali dobro, to je thriller priča, ovo nisu romani samo Sveta Gora i Hilandar, nego tu ima posebna thriller priča koja se ja pokušao recimo u toj romanu direktno da objasnim zašto je bio požar tamo. I ja sam uzela fiktivni požar, ne taj naravno, pošto ljudi ne znaju da Hilandar ima Isusovu krv, između ostalog, posleduje deo venca koje je Isus Hristos imao na čelu dok je bio na Golgoti, dok je bio razapet, postoji deo njegovog robe i deo trske uz čiju pomoć uzimao onu siće da bi ubio žeđ. A sve te 4 stvari posvetuju DNK njegova, tako? Znači, moguće jednog dana klonirati biće čiju krv posjeduješ, njegov DNK. To sad izgleda sad čudno, jel? Ali bilo je nedavno jedno savjetovanje u Beogradu i ja sam pitao tamo najveće stručnjake. Oni kažu, vrlo brzo će to biti moguće iz krvi stare 2000 godina, ako je to autentična krv, naravno. Kao što su iz kostiju Richarda II. Ili III. Ne znam više koji je uskoro utvrdili prema njegovom DNK-u i DNK-u njegovih naslednika, to je potomaka, da je onaj kostur u stvari pripada Richardu III. Prema tome, ja sam napravio priču da su ovi napravili su požar, da bi u požaru ukrali ono što im treba. To je tajna društva Opus Dei, jezuiti, tako. Ako voli takve knjige, neka čita. Da, slična tematika je, dakle, u sve 3 vaše najnovije knjige. Ne, samo su isti junaci, sve ostalo različito. Mislim, tematika, ako kažete da je ono religija, politika, ovako, ali su apsolutno različite knjige. Ja sam istog junaka uzeo, to je novinar, pošto više nema analitičkog novinarstva, ima ga u mojim knjigama. Moj novinar, Novak Ivanović, novinar je, Novak se zove, zna se zašto, Ivanović se preziva, opet zna se zašto, zbog Ane Ivanović i Novaka, da ne moram da objašnjam ako neko nekad bude prevodio ko su i šta su i zašto se tako zovu. I onda, zašto bi to morali da rade inspektori kad mogu novinari, tako istražuju razne stvari. Ova druga knjiga je posvećena Miroslavnom evanđelju, malo ljudi zna da je Miroslavljevo evanđelje zajedno sa prepiskom Nikola Tesla i onim što je ostavio
ušlo 120 najvrednijih nepokretnih dobara u istoriji ljudske civilizacije. To je, dakle, edicija UNESCO-a Pamćenje sveta. A ja sam napravio priču, naravno, templaricu, to je templarski krst. Napravio sam priču da li se na tim koricama prvobitnim, na drugim strane, koje nikad nisu nađene, a zamenjene su u vreme kad su templari pobijeni 1306. godine, da li je tu bila karta blaga templara i gde se ona nalazi, i onda sam od toga pravio priču. I onda to dođe interesantno, kad imaš istorijske činjenice i ubaciš dosta mašte i onda me uvek na kraju pitaju, izvinjam se, šta je tu istina, a šta je mašta? Mašta je sve ono što je religija i istorija, a mašta je onaj deo drugi vezan za thriller. Inače, ja sve te knjige napravim, prvo imamo osnovno izdanje i posle, kao što su za Tvrdim Goricama, specijalno izdanje u kom imam 50 ili 60 strana dodatka sa manje poznatih činjenica, ono o čemu sam pisao, ljudima bude lakše se snađu u romanu. Da, dakle, čuli smo da knjiga Simeonov pečat govori pre svega o Hilandaru, Jovino zaveštanje, ili tako, o Miroslavu Evanđelju, a dosije Bogorodica. Sad ovako, mene se pitaju kako si imao da staviš jedan policijski izraz uz Bogorodicu. Ali, nažalost, naša policija se igrala imenom, delom i likom Bogorodice. Vrlo jednostavno ću da objasnim. Reč je o ikoni Bogorodica Filermosa, ili Filerenska, ili kako već više naziva, koja se nalazi na Cetinju. A na Cetinju se nalazi desna ruka Jovana Krstitelja. Malteški vitezovi kažu da je to autentična ruka, mada na 12 mesta u svetu tvrde da oni imaju posjeduju, ali ako malteški vitezovi kažu da je ta, a bile njihovo vlasništvo, onda je ona. Sad, u čemu je cela priča? Sama priča, kako je to došlo do nas, te dve stvari, dve najveće hrišćanske svetinje, sama po sebi thriller. Pored thrillera koji se napravi posle. Ali pazi, to je putovalo preko Rodosa, pa išlo na Maltu, pa Trst, pa u Rusiju, pa iz Rusije poslato kod nas. Svi misle da je poslato na dinastiji Aleksandra Karađorđevića kad su pobijeni Romanovi, zato zbog veza dinastičkih Karađorđevića i Romanovi. Ne, nego je kraljica Marija je bila članica dama malteškog reda. Nju je kralj Aleksandar inače upoznao, video prvi put na slici kao bolničarku u Prvom svetskom ratu. Ona je bila jedna fantastična žena i vjerojatno su njoj iz pijeteta prema tome što je bila član svega toga i postala na čuvanje te stvari. I onda 1941. godine kad je izbio rat, sve odneto na ostrog, uz naravno i uz državnu blagajnu i uz mnogo stvari, jel? Ali i onda do 1952. godine se nije znalo da se tamo nalazi ikona i da se nalazi ruka. I onda prijavio je, šta misliš ko? Udbaš u mantiji, koji je bio naravno u manastiru Ostrog. I onda su napravili popis, to je nevjerovatno kad vi čitate te izveštaje. Ovaj je uzeo ruku i napisao je policijski, napisao ruka nekoga mrca, pa onda nekog mrtvaca, pa to je izbrisano. Pa onda ruka jednoga, ruka druga, dok nisu došli do toga čija je stvarno ruka. Ruka se nalazi u muzeju, ikona se nalazi u Muzeju savremene umetnosti, a ruka se nalazi u Cetinskom manastiru. Sad, te 1952. godine obe stvari su stavljene u sef od državne bezbednosti. A ikona je ukrašena sa 273 dijamanta i 7 safira, jednim velikim safirom. I sve to popisano i stavljeno u sef. Kad je 78. godine izvađeno, nije bilo plavog safira. I moj novinar kreće u potragu za plavim safirom, ali istovremeno imamo jednog mladog princa, brzo ću ti radio ispričati, mladog princa ovog arapskog, koji se školuje u Americi u vreme kad Bush pokreće rat o arapsko proleće, koje se tako zove suludo, i ono, znaš, čuveno je američko, kad je on naslonjen, piknik, jede se, on tako uzgled, kaže, ovo je početak novog krstaškog rata, kaže, protiv terorizma. Ono zamenjen terorizam sa Bin Ladenom, pa je zamenjen s muslimanima, naravno. I ovaj mladi, i opet i treba i ovo reći, da su u svim ovim događajima najviše stradali hrišćani tamo. 15 miliona kopta u Egiptu i mnogo njih je moralo da izbegne, pošto su kopti dobro sarađivali sa starijim vlastima. Onda, recimo, nisam znao da Nigerija ima najviše protestanata više nego Nemačka, u kojoj je protestantizam nastao. Pa Anglikanaca više nego igde u svetu, sve se to da.
Svi su oni morali u ovim ratima da odlaze, pošto islamska braća su ih proterivali, a da ne kažemo ovo što se događa s Islamskom republikom. I dakle, taj mladi princ koji se školuje u Americi smatra da će najveći bol onima koji ratuju protiv njegovog naroda, protiv njegovih sunarodnika, učiniti tako nešto će se boriti terorizmom, on je protiv terorizma, nego tako što će im otuđiti nešto što im je najvrednije. I on reši da, naravno, organizuje grupu koja će da uzme iz Cetinjskog manastira ruku ili ovu ikonu. I sad do kraja se ne zna šta su htjeli da uzmu, a pošto to tamo postoji nisu uzeli. Ali nevjerojatno kako ljudi veruju u neke stvari. Ja sam bio u manastiru letos da im poklonim knjige. Sad mi kaže upravnik biblioteke manastira, pošto sam ja izmislio tamo neko ubistvo i sve koje se događa, kaže, došao je čovjek koji čitao vašu knjigu i pita mu, pokažete mesto gde je ubijen monah Petar u manastiru. Kao što knjigu Simeonov pečat mnogi koriste kao putokaz kad odu na Svetu Goru. Tu ima jedan čovjek koji je bio 15 puta, rekao mi je, ja svakome napišem telefon, inače, rekao mi je da dok nije pročitao moju knjigu nije znao što sve ima Hilandar i... A znam zašto se to događa? Zato što danas imamo dosta novokomponovanih vernika koji kad uđe u crkvu, umjesto da gleda, da vidi šta se tamo nalazi, on stavije glavu, hoće da bude izgledom veći vernik od onoga koji su tamo. Pa tako, kad odeš na Svetu Goru, ako ne pitaš monahe, ništa ti neće reći. Ali vas je držao taj novinarski duh, pa ste verovatno pitali. Ja sam zapitivao svašta. Ali pazi, oni imaju, postoji granica do koje ćete pričati. Ja sam pitao i zapitkio ko je zapalio manastir, oni kažu Božja volja. Sad, pazi, Božja volja znači Bog ti ili opominje, kažnjava ili zbog nečega tu urađeno. Ali to je nevjerojatno, recimo, pitanje, kakvi su filozofski odgovori? Pitanje šta je najveća vrednost na Svetoj Gori? Oni kažu Isus Hristos, što je istina, oni su u Hristu, Hrist je u njima i oni su tamo. Kad pitaš u materijalnom smislu šta je najveće bogatstvo, on ti kaže kap vode kad zatreba, što je istina opet. I tako dođeš do nekih nevjerojatnih stvari kad dođeš tamo i potpuno počneš drugačije da razmišljaš o svetu, ali mada ja ne mogu mnogo da shvatim i prihvatim to da se oni odreknu svega i da žive i rade zarad nas ovde. Nigde ne piše ni u jednoj religijskoj knjizi da čovjek ne treba da jede, pije, da se razmnožava. To upravo rade monasi, iskušenici, isposnici. I tamo u svakom trenutku ima, ja mislim, oko 40 monaha. Sad je više od 40 i među njima je sad dosta ljudi koji su došli iz Republike Srpske posle ovih ratova. I malo sam imao i strah u neki razgovor s njima, imao sam utisak da čak i tamo malo Drina protiče kroz sredinu Hilandara. Gde god smo mi, Srbi jedni, Srbi drugi, Srbi treći, znaš, kako je, kao neki usud, evo ovo juče što se dogodilo, da smo, nema tu što smo mi tužili Hrvatu, kad razmisliš sve, strašno je kad razmisliš, sjeti se uvijek onog, nije primereno, ali onaj najgluplji vic, onaj Mujevi Haso, kad naiđu na ono nešto što ne bi trebalo, kaže, bili ti pojavao za 100 eura, kaže, što da ne bi pojede, pa si, ovo me prešao, kaže, nema, hoće, ali bi ti za 100 eura kad bi, kaže, mi se najedo smo, kaže, za džabe onoga čega, eto tako su izgledali mi i ratovali, radili se ovo za džabe što nam se dogodilo. Ali ja znam da neki drugačije misle i da bismo mogli da se sporimo, ali pošto sam bio ratni izveštač i pisao sam, porušili su ljudima kuće u koje se sada vraćaju, porušene kuće. A to sam upravo i htjela da vas pitam, kako su izgledali ti vaši novinarski početci? Početci? Pa, moj prvi tekst je objavljen u jednom primjerku, to je, znači, u Zidnim novinama na radnoj akciji. Bio sam ja i u Lomnici, to je blizu kod vas, ta radna akcija od Kruševca, bio sam kao izveštač, a bio sam na radnim akcijama u Zagrebu. Uz pomoć mojih ruku u Zagreb ne napada voda, mi smo radili nasip u Zagrebu do 65. godine. Samo je bio i Ljubiša Ristić i Milojko Pantić-Panto u istoj brigadi. I tada su bile Zidne novine, tada sam prvi put napisao. Ja napisao jedan izveštaj za list Novi Beograd kad sam došao. Ja sam napisao na 6 kucanih strana, a objavljeno 6 redova, ali je pametni urednik vidio da taj momak zna da piše. On me pozvao, ja sam počeo tada da pišem, pa su da došle Omladinske novine i onda sve ove velike novine. I, znaš kako, ja znam, garantujem tvoje naravno pitanje kako se pisalo tada, kako danas, tako, kada je bilo teže. Da. Ali svi novinari znaju da je novinarstvo uvek onako kako je u društvu.
Ako nam svi kažu da nam je novinarstvo na dnu, onda je društvo mljak. Mislim, nema drugog objašnjenja, ali tako? Novinar se pruža uvijek onoliko koliko mu dozvole u društvu. A mada postoji ta autocenzura, a i ona opet, autocenzura je opet plod onoga što te neko stalno udara po glavi, pa ti sad razmišljaš, imaš kući porodicu, imaš ženu, imaš decu i razmišljaš šta, jel bolje da je napravim 10 malih koraka ili jedan veliki zbog koga ću izgubiti glavu, pa sutra nema ni mene ni novina. Koliko je vama bilo dozvoljeno tih 90-ih da pišete? Pa niko to ne dozvoljava, niko tebi ne propiše, ne prepiše ni tebi sada dok me pitaš, ni mene dok odgovaram. Ali ovo smo misleći ljudi, znamo, živimo u jednom društvu u kome znamo dok te mogu da pružim i dok te moja televizija može da ide, a ti si lojalna svojoj televiziji, a ja sam lojalan svojoj porodici. Niko ne bi želeo da sutra ostane bez prinadležnosti, zato što se ja pametan pa lupetao ovde i napadao nekoga koga ne treba napadati. Mada bio je jedan divan aforizam u politici, ja bih volio da ga kažem ako je bio u politici, kaže država, ni jedan čovjek, kako to objasniti jednom čoveku, to je mislim bilo u politici, kao što je u politici bilo ako uđemo jednog dana u NATO, kaže, moći ćemo da učestvujemo u sopstvenom bombardovanju. Pa onda isto u politici bilo, kaže, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vučić, poštovane gledalci, bio to TV Dnevnik. Bila je neka zanimljiva karta, je li tako, kako će izgledati Evropa ili Balkan u budućnosti? Pa, pazi, to mislimo su teorije zavere, kad se priča o tome. Kao što smo mislili da su teorije zavere, kad su nam potruli karte kako će izgledati ovo danas kako izgleda, znaš. Mi smo skloni tome, teorija zavere, kao mene kažu teorije zavere u knjigama, sve se posle pokaže da je tako. Posebno ove 4 knjige, ovo 80. što je izašlo. Nedavno je objavljen opet kako će izgledati ovaj deo 2035. godine. Politika objavila prošle na naslovnoj strani, opet to neki, misleći neki ljudi, objavila i Pravda. Biće sve, prelazit će se bez legitimacija, živit ćemo svi koji jedno. Znaš kako je sad ćemo opet da se bunimo, opet ćemo vjerojatno da ratujemo jedni protiv drugih, da to ne bude tako, a ne kapiramo da Evropska unija u stvari zasnova na onome kako izgledala Jugoslavija nekada. Tako? Tako je bila Jugoslavija zamišljena. Oni su srušili su nešto po čemu bi pravili model novi, ali eto. Da li ste vi kao novinar, baveći se tim poslom, imali možda nekih problema kada već govorimo o cenzuri ili da li ste trpeli neke pritiske, naročito eto tih ratnih 90. godina? Ovako, najviše pritisaka sam imao zbog pisanog novinarstva, najmanje zbog televizijskog. U televiziji ipak vi pitate, ona je odgovara. Ja mogu bude bez obraza koliko hoću u pitanjima, ipak je bitan onaj ko odgovara. Ja sam zbog jedne jedine emisije, to je emisija bila o sektama i to je bilo je maltene, javi se, Željko Mitrović me zvao nekoliko puta, javi se, Mira mu rekla da se javim Jari Ribnikar zbog transcendentalne meditacije ili jedan čovek nešto rekao tamo protiv njih, a one su obe imale duhovnog učitelja Miliju Petrovića, kogu sam ja onda doveo u emisiju. To mi je odgovaralo strašno. Međutim, skraću na 7 minuta, koji niko ne zna ko je skratio tih 7 minuta. A tih 7 minuta su odnosile ja ne znam kako zvalo to tačno, da li partija prirodnog prava ili kako beše, politički izraz transcendentalne meditacije, koji su recimo imali više glasova nego Jul tada u jednom trenutku. To je jedino, dakle, zbog televizije, a zbog novina sam kao cela moja redakcija. I nažalost jedna moja koleginica, draga koleginica, je ubijena. Marića su nokautirali, mene su jurili kolima. Mi smo stalno imali neke pretnje, te bacit će bombu. Pa ti da sećam se jednom, kad sam ono jedno pismo, došlo mi je ubačeno u poštansko sanduče, idi u tvoju, pošto su, to je bilo gadno vreme u kome meni su i otac i majka Crnogorci, Crne Gore, moje pravo prezime Šljivančani, recimo, meni je Veselin brat Ostrica, ja sam priredio knjigu Istina ovom. A ja sam recimo oteran sa državne televizije tako što su rekli tamo teraju onog Hrvata. Sad pazi, u novinama se pustio da si Hrvat ili kasnije da si musliman. To meni uopšte ne smeta ako sam ja Vanja Bulić koji sam sada prvo, ko je to smislio da musliman može imati pravoslavno ime? Ali ajde, nema veze. To ti Srbima moraš objašnjavaš šta si ili nisi. I to mi uopšte ne smeta. Ali pazi, to je bilo vreme kad je Duga pisala samo o domaćim budalama, uglavnom. O zločincima iz mojih redova. Jer ja sutra neću živjeti sa hrvatskom budalom, je li tako? Nek se njime bave njihovi. Ali pazi, pritom ti imaš 100.000 ljudi koji su tamo proterali, koji su došli ovde, a ti sad pišeš tamo o svojima nekima koji su
među kojima su neki borci, a neki su navodno borci. Znači, neki su se došli, otišli kao golje, vratili se kao bogataši. I nije to slučajno pušteno. Neko će te preći na ulici, idite tamo u tu tvoju Hrvatsku, u tu tvoju Bosnu, pa piši, pa će te izubijati ili srediti na neki drugi način. Ali dobro, nema veze. Meni se to još vuče po sudu. Ja ću ti reći od A do Š rečenicu. Ovako kaže, Vahidin Bulić zvani Vanja pobio više srpske dece nego Artuković u Jasenovcu. Novinar, kolega iz lista, Dnevnik u svom uvodniku, 8 godina se mi tužim. Eto. I ja svaki put prvo mora da pokažem da se prvo, kod je meni važno da sam musliman ili nešto drugo, prvo moraš to da se utvrdi da nisi to, pa ja moram da nesem kršten list, da sam ja kršten i da mi je obrat kršteno ime, da mi je Šljivančanin prezime, pravo pocu ili tako rođen, posebno nosimo prezimena. A to su takve, lepo mi je rekao Rajko Danilović, nemoj, više će se nervirati nego pusti. Ali nisam mogao jednog dana se neko praviti feljtone u ovom vremenu. Neću ja biti živ, bit će moje deca živi. Preneće tamo da je neki Vahidin, znači se da taj Vanja Bulić je dobro, Vahidin nisam, ne bi nisam. Sad se ovaj brani Vahidin znači jedini, kao na ovaj. Ali nema veze, ušli smo u jednu temu koja je škaklija, koju su mnoge verovatno zahvatile i boli. Mogu zamisliti kako onim ljudima bilo koji su stvarno druge nacije pa su živeli, a nisu ih prihvatili i razumevali kako treba, znaš. Kad sam ja toliko bio povređen, u stvari ja sam bio povređen više zbog toga da neko ko je Srbin, dakle ko je neko kao ja Srbin, misli da možda me eliminiše tako što će reći da sam ja druge nacije. To je strašno bolno, pritom je poznat novinar, on je urednik sad urednik kulture jednog dela u televiziji Novi Sad. Mislim, to je sramotno da takvi ljudi mogu da rade ovo novinarstvo. Ali dobro što kaže, bilo ne ponovilo se. Da, pretpostavljam da nemate možda pohvalno mišljenje i za situaciju koju danas imamo u medijima, pre svega tu mislim i na tabloidizaciju medija, pa možda i na... Znaš šta, ali tu tabloidizaciju medija su doneli upravo oni za koje sam se najviše ja borio, ja i moja generacija novinara dugi. Tabloidi su nastali 2000. godine kad su došli petooktobarci ovi drugi. Evo zašto. Više od 90% novinara, pa čak i među njima i oni koji su radili u državnim novinama, dakle glasilima, javnim preduzećima i tako dalje, bili su za promene. Jako nisam ulibili. I kad su došle promene, jedno su mi došlo lepo vreme, ali pazi, to ti rodilo se dete, trebala ga ljuškati. I niko, dok se nisu zgrabili, uvatili pozicije, prvi godin, posle nema kritičkih tekstova, nemaš da divađe, i moraju, naravno, sasvim normalno da to pogodno tle za tabloidno pisanje, gde su insinuacije, poluistine, i onda ko je kriv? Pa krivi su oni, su ga oni napravili. I onda kad dobiješ takve novine, počinje trgovina. Kao što vidiš, ovi naslovi jedne postoji čak su rukama jednih, čak su rukama drugim, ali da živimo u nekom srećnijem društvu, svaka takva reč kao neko se pričao malo pre, znaš kad bi bilo po milion svaki put po nekome po glavi, kako bi bilo novine čistije, pa bi ti lepo procenio da li možeš. Danas, nažalost, u tabloidima trguju dosta i razne struje, debeaške ili neke druge ili političke, pa verovatno ima mnogo ljudi sa puterom na glavi, znaš, pa kad ti objavi nešto, ti vidiš da taj ima još nešto neko dosijeo. Bolje da ja ćutim dok to prođe, dok se završi, pa onda, pa šta bude sa mnom. Tako da smo svi nekako na neki način ucenjeni. I oni koji pišu i oni o kojima se piše. I ne mogu ja kažem se razočaran, ja bio bi lud i slepac kad ne bih rekao da mi stalno napredujemo, ne onako brzo kako bi ja želeo da napredujemo. Ja imam mnogo zamerki na račun vlade sada i ministara i ostalih, ali bio bi bezobrazan kad bih rekao da svi oni ne trude, da ljudi pokušavaju mnogo toga da urade, pa su nešto i pomerili, je li tako? Ali kad ti gradiš kuću na srušenoj kući, koja je u srušenoj 90, je moja jedina zamerka što je većina njih su bili u vreme kada je kuća rušena. Mada samo se magarac ne menja i to je istina, znaš. Možeš da promeniš, uvek postoji desničar, si u mladosti ili si nešto pa si posle nešto drugo. Ali ajde, svak nađe sebe, vidjet ćemo, čini mi se da od pominjanja mnogo tih firmi koje će ući, neka uđe 10. deo tih pa ćemo biti srećni. Ali jedin najviše me brine zbog toliko uhapšenih i po zatvorima da niko ne mu više dokazuju te krivice. Jer, pazi, svi su radili kad im pogledaš sve pokriveno zakonom. Ono što najviše što te boli, zakonom iz tog perioda koje su oni donosili. Pretpostavljam da neće valjda ovi sad donositi, pošto moraju u Evropu, prave se neki evropski
zakon da će morati manje da kradu. Neko što je Velja jedno rekao, ja mislim da oni kraducka, oni bre kradu, bre čoveče. Da misli ti ministar koji kaže, misli da se samo kraducka u njegovom Možda ga poštuje zbog neke drugih stvari, on je drag čovjek i ovako. Da, nadamo se da će zakoni sada biti bez tih rupa. I dobro smo udaljeni, ne bi mogao da te... Ako ga iznerviraš. Da, ali kada smo već pomenuli tabloide, znamo da su na njihovim naslovnim stranama često i raznorazne estradne umetnice, sada su popularne i takozvane starlete i tako dalje. Pa čak i vidiš i predsjednice nekih susjednih država. 90-ih nije bilo starleta, ali je bilo nestradnih umetnica. Ja sam bio voditelj. Da, čak su i vama malo spočitavali zašto vodite emisije sa... Pravo ti kaže, meni je ZAM bio takav azil. Odeš negde, vratiš se i dođeš u jedno gde su svi idemo rukice gore, nogice gore, nema put politike, nema od rata. Pazi, ZAM, nikad niste čuli neku huškačku pesmu koju su tada pevane. Nikad nisu mogli da uđu oni koji su pravili one kvazi političke pesme ili ostalo. I na neki način je bio neki azil, neke dvojke, pesatke ili ostalo. To moram da priznam. Europink se već malo bio izmenio, koji sam također radio, koji mi je pomogao da izdržavam porodicu, iskreno rečeno. Ja sam prvo oteran s 3. kanala, ja sam, znači, su se 3 dece u jednom trenutku onako, ali ja sam putovao sa pevačima i svaka čast, a ja od 2000. godine ne radim već na Pinku i ne radim, to je znači 15 godina sam ne radim, ali to me prati. I sad recimo svi oni koji su mene pljuvali tada, glumci, novi, svi sad rade na Pinku. I svi rade na tim televizijama i svi su voditelji i sve ostalo, ja sam bio bljak, a oni nisu bljak. Eto, ali... Vi trenutno ne radite na našim nacionalnim televizijama u Srbiji, imate emisiju na BN televiziji, ali tako? Imam na BN televiziji koja ima SBB u kablu, ide subotu u 11 uveče, utorkom u 11 uveče i radim u mom stanu. Kažu svi koji dođu kod mene, niko me nije odbio da dođe. Kažu da je to najbolji studij u kome su bili, pošto moja žena spremi gibanicu, imamo lepu rakicu, imaju meze, mogu da sednu. Jedna emisija u 10, jedna u 11, druga u 12, znači nema kašljenja, nema onog čuvenog, pa nije došlo to ona šta je bilo, dođe i lepa ekipa, sednemo i završimo i kraj. Tako da, meni je to čisto da održavam, da ne zarađam, a da najviše volim da pišem. To je, celo života sam najviše volio da pišem i tek od se sad apsolutno posvetio pisanju, knjige su dobre. Zaista ne može čovjek da radi 10%. Pazi, ja sam u jednom trenutku radio za 3 televizije. Radio sam na BK televiziji, na Pinku i radio sam sad televiziji iz Požarevca. Putovao sam u svakog utorka. Znači, 3 emisije. U 2 su bile uvek među 3 najgledanije, a pritom sam bio zaposlen u Dugi. I kad sam prešao na BK televiziju kao zaposlen čovjek, onda više nisam mogao da radim na drugim televizijama. Ja sam bio urednik iz zabavnog programa i vrlo sam ponosan na emisije koje sam tada pokrenuo, recimo od Bisera Grana emisiju, u kojem je drag gost bio i vaš Somfronijević odavde, koji ima fantastičan orkestar narodne muzike i ja sam tada u tu moju emisiju, svi su morali da dođu, sjećam kako sam neke velike pevače vraćao, jer su došli u Farmerka, ne možeš, kažu u emisiju, moraš da dođeš u sakovu, sa kravatom i to je, hoću da kažem da je to gospodska muzika, bez obzira kada je nastajala ta naša čista dvojka, jer veruj mi da je više gospode među seljacima nego ovima koji nazivaju gospodin. Pođi nekad na pijac, pa vidi ko je veći gospodin, da li onaj što se svađa i gleda da ukrade neku jabuku ili onaj koji mu prodaje. Imam tu temu, jedan fantastičan vis, kaže, sa pijace u Trebinju. Kaže, ona kaže, gospodine, kaže, on prodaje sir, kaže, meni se čini Hercegovac, znači onako, da malo ovaj sir smrdi, on kaže, ne, gospođo, kaže, sir je u redu, to ja smrdim. Znaš ti to, gospodine i gospođo? Kakav divan osjećaj. I na kraju, kada smo već govorili o novinarstvu i o pisanju knjiga, a ističe nam vreme za ovu emisiju, moram da vas pitam da li možete bolje da živite od novinarstva danas ili od pisanja knjiga? Ja ne živim danas, ja danas pišem za 4 novine, ne dobijem ni 1 dinar za to. Pišem za Čikaško ogledalo, pišem kolumne, pišem za list penzija, da im priču i nigde se tu ne plaća. Znači, to me nešto da održava. Ali prvi put u životu, evo ja sam pre neki dan častio kod mojih u Laguni, mislim, to je zvaničan podatak, možete da vidite, ove moje posljednje 3 knjige su prodane do sad u 72.000 primjeraka. To je za zemlju od 8 miliona, zamislite da imamo 80 miliona
To je bilo 720.000. A inače napisali ste ih u poslednje 3 godine, je li tako? Da, svake godine po jednu. Ja sam i sad napisao, već knjiga je gotova, ta će knjiga o Narodnoj biblioteci srušena 1941. godine 6. aprila. Došlo sam do fantastičnih podataka, mislim da i novo svetlo će biti na sve to i tvrdim da Nemci, prvo nijedna bomba nije pala na biblioteku, pala jedna zapaljiva dvorište, ali ona nije zapala, ona je zapaljena iznutra. Dvoje Nemaca, Voldojčara je radilo u našoj biblioteci, jedan čak bio domar i živo je tamo. Oni su izneli prema tome većinu. To je bila najznačajnija prepiska naša sa Austro-Ugarskom, sa Turskom. To je takvo bogatstvo bilo tamo neviđeno. Bilo spakovano kao trebalo se da ide u manastir Blagoveštenje. Ja sam napravio priču manastir i to. Mislim da će u junu za noć knjige ta knjiga se pojaviti i da će, mislim da će izazvati dosta polemike i volio bih da počne malo pametnije da se razmišlja o tome da najzad oni koji su odneli to ogromno blago iz ove zemlje počnu da ga vraćaju. Možda se jednog dana sve to i vrati. Možda se dogodi. Preposledno je to vaša želja. Da. Dobro, hvala što ste izdvojili vreme za ovu emisiju i za uopšte našu kraljevačku televiziju i nadam se da ćete ponovo biti naš gost. Pa nadam se ja najviše volim oni koji su bili na književnoj večeri. Ja knjige ponesem tamo ako neko želi zaista da kupi, a knjige nisu moje nego Lagunine, naravno. Ali ako nateram nekoga da razmišlja onome o čemu ću mi pričati, da odu sutra dan u knjižaru i kupe knjigu. Ne zbog mene, ne zbog toga, jer zaista ima dosta stvari novi koje mogu da čuju i pročitaju. Želimo vam uspeha večeras. Hvala veliko. Prijatni doviđenja. Doviđenja, prijatno.